U Kliničkom centru Kragujevac leči se oko 2 miliona pacijenata, a brojne nepredviđene povrede i hitni operativni zahvati su deo radne svakodnevice zaposlenih u ovoj medicinskoj ustanovi. Iako se svakodnevno teži da banka krvi bude stabilna i da u svakom trenutku ima dovoljnih količina krvi svih krvnih grupa, nepredviđene situacije diktiraju trošenje zaliha. Najdeficitarnije su nulta krvna grupa, B pozitivna i AB, pa je veoma poželjno da se nosioci ovih krvnih grupa jave Centru za transfuziju i daju krv. Banka krvi je stabilna, ali mi ne možemo da procenimo dinamiku. Naši ortopedi rade, ginekolozi rade, operativni programi se ne blokiraju zbog deficita krvi i trenutno imamo manji problem sa nultom pozitivnom i B pozitivnom krvlju. Kragujevac je u više navrata proglašen najhumanijom sredinom u Srbiji jer ima veliki broj dobrovoljnih davalaca. U Centar za transfuziju krvi često dolaze ljudi dobre volje i iz humanih razloga daju krv kako bi pomogli najugroženijim pacijentima. Ima i onih koji bi želeli da budu humani, ali se boje da daju krv, što je potpuno pogrešno, tvrde lekari. Vađenje krvi nije bolno i ne utiče na zdravlje dobrovoljnih davaoca. Dosta i neće i dosta se i plaše. Onaj ko je vadio, njemu nije problem da da nekome kome treba. A ima i humanih? Ima, obično oni što su davali, oni daju uvek, kao nešto. Ima dosta i što bi dali, a ne smeju. Plaše se da. Pa to je jedno humano delo, mislim da svako treba to da uradi. Da pomogne drugim ljudima koji su bolesni, kome je potrebna krv. Ja go 12. put dajem. Tek, ali bit će još. Lekari tvrde da svako ko je zdrava želi da bude human može da da krv. Pre samog čina proverava se zdravstveno stanje svakog potencijalnog davaoca i utvrđuje da li može da da krv. Krv može da da svaka zdrava punoletna osoba, znači u tom nekom radnom periodu od 18. do 65. godine, koje nema hroničnih problema, ali u suštini svako ko poželi da da krv, popuni prvo upitnik na osnovu koga mi steknemo neke osnovne informacije o njegovom zdravstvenom stanju. Može da se desi da je neko ko ima pritisak, ukoliko pije manje lekova i nema srčanih tegoba, da krv. Tako da je najbolje, ako poželite nekom da pomognete, dođete u službu, u razgovoru sa našim lekarima koji rade na pregledu, ćete saznati da li možete da date krv ili ne. Svakog radnog dana dobrovoljni davaoci krv mogu dati u Centru za transfuziju od 7:30 do 13:30 časova. Ponedeljkom i sredom centar je otvoren za sve dobrovoljne davaoce do 18 časova.